Evo, rekli smo, sutra počinje jesen, posljednji dan leta je ovakav kao koji nas apsolutno ne podsjeća na leto koje je već iza nas i na visoke temperature. Međutim, ako ste mislili da se u javnom preduzeću Toplana Valjevo ni preko leta ništa ne radi, grešite. Upravo se radi na remontu, dakle, čitave opreme koja je, da tako kažemo, na raspolaganju i kojom gazduje i upravlja Toplana Valjevo. To je, dakle, samo početak priče sa Zoranom Stepanovićem, vršiocem dužnosti direktora javnog preduzeća Toplana Valjevo i još za koji dan vršila dužnosti. Poslije toga će ovo vede biti, koliko je rečeno na gradskom veću, pre dva dana biti izbrisano. Da, dobio sam informaciju da je na sednici pre dva dana, da će biti dat predlog da... Ide na skupštinu grada. Dakle, dobro. Šta ste radili preko leta? Pa u toku leta vršeni su standardno remonti koji se rade praktično svake godine. Taj period je sada gotov, ti remonti su izvršeni i trenutno treba da počne punjenje instalacije, dela instalacije koje je tokom leta po zahtevu korisnika pražnjen, da se izvrše, znači, to dopunjavanje, hladna proba, odnosno provera na pritisak. Ostalo nam je da izvršimo proveru redovnu na pritisak kotla od 50 MW i onda praktično 15. oktobra počinje grejna sezona. Mi ćemo biti spremni za grejanje od 1. oktobra ukoliko bude bilo potrebe za grejanjem u tom periodu od 1. do 15. oktobra. Pa to ako bude potrebe za 1. oktobra, danas je koji 21. to je za nekih 90 dana, to ide vrlo brzo. Jeste, za desetak dana. U kakvom je stanju postrojenju, u kakvom je stanju oprema? Bar najbolje se to vidi kada se radi remont i kada se rade provere ispravnosti tokom leta. Remont kotla od 30 MW je rađen prošle godine. On je radio u toku prethodne sezone. U toku prethodne sezone je pušten u rad i kotao od 50 MW, tako da u ovom momentu smatram da smo u dosta boljoj situaciji nego što smo bili prethodne grejne sezone tehnički i ne očekujemo nikakve probleme u snabdevanju toplotnom energijom. Da li je bilo nepredviđenih troškova, ako tako može da se kaže, ili je sve na nivou nekog budžeta koji se... U toku ove, da kažem, letnje sezone, kada su rađeni neki remonti i servisi, nije bilo nikakvih nepredviđenih troškova, sve je, da kažem, po nekom planu. Kakva je situacija, da li uopšte imate, ja pretpostavljam da imate informaciju od ljudi, korisnika, dakle, usluga Valjevske toplane, kako su stanju ti radijatori koji su stari po 30 i više godina, dakle, sve ono što se nalazi u domovima naših sugrađana? Pa, ta, da kažem, sekundarna instalacija nije u nadležnosti toplane, ali realno svi mi znamo da su u pojedinim objektima ta instalacija stara i 30 i 40 godina. Uglavnom nisu vršeni nikakvi, da kažem, remonti i servisi te opreme. Imali smo slučajeve da ranije, dok nisam bio na ovoj poziciji, da pri nekoj zameni ventila vidimo da su oni skoro potpuno zatvoreni prljavštinom i kamencem iz sekundarne instalacije. Cevi su u pojedinim objektima prilično dotrajale, ali sa stanovišta toplane te neke kućne sekundarne grejne instalacije nisu u nadležnosti toplane. To je obaveza samih korisnika da održavaju u ispravnom stanju. To znam i svakako i postoje firme koje to rade. Dakle, niste vi nadležni za to. To je zapravo privatna svojina i to je njihovo. Ali koliko, da li procentualno možda se izrazi, da li uopšte ima tu gubitaka na tako dotrajalim sekundarnim instalacijama? Pa svakako da ima gubitaka u toploti, u principu u neizolovanim sekundarnim instalacijama koje prolaze kroz negrejani prostor. Veći problem nama kao toplani je što imamo jedan određen broj pritužbi na kvalitet grejanja koji nije, da kažem, u ingerenciji, za koji nije odgovorna sama toplana koja isporučuje toplotnu energiju preko podstanica u dovoljnoj količini za grejanje objekata, ali u jednom malom broju, da kažem, u malom procentu, mali procenat korisnika ima probleme sa svojim sekundarnim instalacijama. Dakle, to jeste problem. Rekli smo, dakle, da je obavljen remont. Ono što sada, pomenuli ste, hladne probe čekaju nas, dakle, ljude, korisnike, dakle, vaših usluga čekaju i vas svakako tople probe. Kad to kreće, koliko to traje? Pa te tople probe trajaće verovatno jedan ili dva dana. Znači, i mi planiramo verovatno da te tople probe uradimo
tamo negde krajem sledeće nedelje, eventualno početkom druge nedelje. Sad sve to zavisi i od vremenske prognoze koju ćemo početi da pratimo pažljivo u narednom periodu, kako bi smo bili u mogućnosti na vreme da krenemo sa grejanjem korisnika, jer ne znam da li znate, uslov za početak grejanja, grejne sezone je da se da u dva uzastopna dana srednja dnevna temperatura bude ispod 12 stepeni Celzijusa. Tako smo prošle godine, mislim, 4. oktobra započeli grejnu sezonu nekih 11 dana ranije pre vremena. Da, ovi meteorolozi najavljuju zapravo da će zima biti blaga, ali bila blaga ili oštra, grejati se moramo i ne smemo im baš mnogo verovati. Ja, prepustiti se tim prognozama. Sam vrlo skeptičan prema tim prognozama, pošto je prošle godine bila najavljena jako blaga zima. Naime, kad sam otišao u NIS da potpišem ugovor o isporuci mazuta za grejnu sezonu, oni su mi rekli da smo naručili previše, jer po njihovim saznanjima grejna sezona će biti... Moći ćemo da se kupamo na Gracu. Biće veoma topla zima. Videli smo da je zima bila jedna od najhladnijih, pogotovo u januaru. Dakle, tu se ne sme ništa prepustiti slučajnici prognozama bilo kakve vrste. Evo, nekako ste mi dali šlagvor za ovo naredno pitanje kada ste prošle godine išli da potpišete ugovor o isporici, dakle, energenata, pre svega mazuta, u NIS. Kakva je sada situacija? Od koga ćete kupovati gorivo? Kako ide taj sistem i da li ćete i koliko nabaviti goriva za, naravno, sezonu? Pričamo pre svega o mazutu, a poslije pričamo nekim drugim. Mi smo sad u nekoj proceduri da prikupimo ponude na osnovu kojih ćemo izabrati sa kime ćemo sklopiti ugovor za narednu grejnu sezonu. Sem cene koja je jedan od, da kažem, od faktora koji utiču na izbor onoga ko će snabdevati toplanu gorivom. Drugi veoma važan činilac je sigurnost snabdevanja mazutom, tako da ćemo gledati da u obzir uzmemo kako cenu, tako i, da kažem, kredibilitet. I kontinuitet nekog, u svakom slučaju. Dakle, to jeste, se... jer ne smemo dozvoliti da nemamo mazuta u toku grejne sezone. Na konkurs za nabavku energenata, da li toplana Valjevo ili toplana Užice ili bilo koja druga toplana, kada je u pitanju, koliko zapravo ima isporučilaca energenata? Ja mislim da licencu za prodaju ima verovatno 30, ne znam tačno, oko 30, a ja se nadam da ćemo i dobiti ponude od 5, 6, 7, ne znam tačno. Imate mogućnost također, dakle, da direktno sklopite ugovor sa rafinerijom? Tako je. Postoji mogućnost, ali naravno prikupit ćemo više ponuda kako bismo bili sigurni da je ta cena koju dobijemo, da je, da kažem, odgovarajuća i realna. Prosto mi je nemoguće da rafinerija bude skuplja od nekog posrednika koji također pretpostavljam njih nabavlja goriva po posle prodaje, recimo toplanama ili bilo kom. Pa logično bi bilo da naftna industrija Srbije bude najjeftinija na tom. I dobro, mislim da bi onda i toplana, ne samo Valjevska, bila, rekao bi da i to je najsigurniji posao. A sad, ne bez namera da što kaže, teramo vodu na bilo čiju vodenicu. Slažem se u potpunosti. Dobro. Koliko je potrebno mazuta za ovu grejnu sezonu i za inače, za koliko nabavljate? Koje su neke količine? U prethodnoj grejnoj sezoni mi smo potrošili 5200 tona i to je zaista rekord, zahvaljujući činjenici da je zima bila tako kakva je bila. Ja očekujem da će u ovoj godini i pored nekog priključenja novih korisnika da će potrošnja biti ispod toga. Nadam se da će biti ispod toga. Pomenuli ste priključenja novih korisnika. Program HFV4 je završen. Jeste. Dakle, sve što je trebalo da se postavi je postavljeno. Gde su trase urađene i taj posao je završen. Sada, koliko je iskorišćenje? Pa taj podatak ne znam tačno, ali definitivno s obzirom na dužinu cevne mreže koja je postavljena u gradu, ima svakako prostora za priključenje novih korisnika. Mi ćemo u ovoj godini priključiti nekih 20.000 kvadrata i još uvek su u toku, da kažem, jedna vrsta razgovora i pregovora sa opštom bolnicom u Valjevu u cilju njihovog priključenja na sistem daljinskog grejanja toplane. Naime, oni imaju instalisanu već jednu podstanicu kapaciteta 3600 MW i još jednu za ukupnu kvadraturu od nekih 30
2000 kvadrata i mislim da bi bilo povoljno po obe strane da dođe do sklapanja tog ugovora, dogovora između toplane i bolnice o isporuci toplane. Ajde da kažem, opšta bolnica je nekako locirana na dva mesta, onaj glavni deo, dakle da je stara bolnica, dakle nova bolnica koja je već odavno stara, kada je ona pravljena samodoprinosom građana, ali deo koji se nalazi pored Sinđelićeve ulice, da je takozvano beodeljenje tu, dakle i sede i administrativne službe i sve to. I taj deo je povezan na sistem daljinskog grejanja, odnosno postavljena je podstanica, izveden je toplovod, svi uslovi su ispunjeni da počne grejanje i tog dela bolnice. Kažem, ja lično ću se potruditi da dođemo do nekog dogovora i da ovu grejnu sezonu počnemo grejanjem i opšte bolnice u Valjevu. Mislim da je to dobro i sa stanovišta bolnice, jer bi se time smanjili svi rizici vezani za opremu iz koje oni vrše grejanje svojih objekata, jer je ta oprema prilično stara. Izraubovana prilično, tako je. Jeste, i naravno sa nekog stanovišta kvaliteta vazduha u gradu smatram da je vrlo bitno da opšta bolnica u Valju pređe na sistem daljinskog grejanja toplane, jer se ona nalazi praktično u centru grada, za energent koristi mazut kao što ga koristi i toplana, pri čemu to toplana radi na dosta efikasniji način, zahvaljujući boljoj razvodnoj mreži, većoj efikasnosti samih kotlova u toplani u odnosu na kotlove u bolnici. I naravno, toplana koristi, kažem, isti energent, ali ona se nalazi na istočnom kraju grada, njen dimnjak je visok 50 metara, kvalitet sagorevanja je znatno bolji nego što je to slučaj u bolnici, koja koristi dimnjak koji se nalazi praktično maltene u centru grada i koji je znatno manje visine, nekih 20 metara. A tu je i peti puk, ono brdo koje na neki način sve drži da dim ne može da je dalje da povuče, tako kažemo, tako zvani cug. Sve ostaje, da kažem, u nižoj zoni grada. Prećemo na kotao, na biomasu, ali ovo još hoću da vas pitam kada je opšta bolnica u pitanju. Da li ste vi spremni, vi znate da je to, ajde da kažem, ustavno posebnog značaja i da je njima potrebno grejanje 24 sata? Da, spremni smo. Mi smo u toku prošle sezone, jedan dobar deo sezone i radili u režimu 24 sata, tako da nam tehnički ne bi bio nikakav problem da grejemo bolnicu kad god treba 24 sata, kad god oni zahtevaju, odnosno kad zahtevaju vremenske uslove. HFV 4 završen, sada je HFV 5. O čemu se tu radi? Pa, HFV 5 još nije praktično počeo. U junu je potpisan ugovor sa Nemcima, tako? Tako je, potpisan ugovor za 10 gradova, odnosno opština u Srbiji, koje imaju nameru da u toj, da kažem, prvoj rundi delimično ili potpuno kao energent mazut ili u slučaju Valjeva ili gas ili u slučaju drugih gradova, da zamene taj energent delom ili u potpunosti drvnom biomasom, odnosno drvnom sečkom. E sada, dokle se bar kad je Valjevo u pitanju, dokle se stiglo sa tim? Pa što se tiče Valjeva, znači urađena je studija, uradila je Nemačka ova razvojna agencija GIZ. Ta studija je urađena, mi sad smo u nekim, da kažem, vršimo neke aktivnosti da započnemo sa projektovanjem te instalacije, sa nekom predpripremom tenderske dokumentacije, jer ceo ovaj postupak oko potpisivanja tih ugovora, to sada se čeka verifikacija u Skupštini, tako da bi vršimo neke aktivnosti da taj period koji pomalo dugo traje, da ispunimo nekim aktivnostima kako bismo bili brži. Da, i da nemate praznog hoda, što se kaže. Tako je, da smanjimo taj prazan hod. E, dobro, kada je biomasa u pitanju, malo sam se i raspitivao o tome i sa vašim kolegama sam pričao, evo, dakle, vi ste pravi čovjek da nam to odgovorite. Dakle, radi se o drvenoj sečki, koliko ja znam. Tako je. E, sada, kako će se dopremati to? To nisu male količine. Gde će ta drvena sečka biti smeštena? Dakle, nećete otići valjda u Boranju ili javno preduzeće Srbija šume, vam kažu, idite u tu šumu, kupite
kupite granje, pakujte i nosite u firmu gde to skladištiti. Ima tu recimo nekih, čini mi se, mnogo zanimljivih stvari na koje deluju da su sporedne, a zapravo ne bi trebalo da bude. I nije tako. Nisu sporedne, u principu još uvek nije apsolutno sve definisano. Znači, ono što je potrebno da se obezbedi, to je da se obezbedi kontinuitet isporuke te drvne sečke. Potrebno da se obezbedi skladišni prostor koji možemo na neki način podeliti u tri dela. Znači, jedan je skladišni prostor za jedan dan iz kojeg se drvna sečka ubacuje u kotao. Zatim neki skladišni prostor koji bi mogao da bude, odnosno predviđeno je tom studijom da bude u krugu toplane, koji bi obezbedio rezervu sečke za nekih 3 do 4 nedelje i naravno sada zavisi i sem toga je potreban da kažem neki sezonsko skladište koje bi trebalo da bude neke površine od 1 hektara. Da li postoji ta površina? Evo, idealna je prostor stočne pijace u Valjevu koja ne funkcioniše, da kažem. Mislim da ne funkcioniše, ali ima zaista dovoljno prostora da bi to moglo da se skladišti. To je u ovom momentu jedna od lokacija koja dolazi u obzir, s obzirom da je to jako blizu gradskoj toplani. I troškovi transporta su onda u toj situaciji bili minimalni. Da li moraju da se urade i da se podignu tako zvane nastrešnica, ta sečka nekisne ili kako to sve ide? Pa deo sečke koji je u tom dnevnom rezervaru, on je svakako zatvoren. Taj deo koji bi bio kao rezerva za 3 do 4 nedelje rada također bi bio nadkriven. I sad postoje tu više opcija. Postoji opcija da se sečka čuva na nekom otvorenom prostoru, mada je preporuka GIZ-a bila da se sečka ne čuva, da se čuva samo u tom dnevnom i u tom rezervaru, da kažem, nadstrešnici koja služi za 3 do 4 nedelje, a da se ostatak po potrebi seče kako bi se održavao taj prostor koji služi za smeštaj rezerve od 3 do 4 nedelje, kako bi se održavao pun. Koji je kapacitet kotla? Koliko vam je potrebno drvene sečke kako bi ste, kažemo, pregurali, uslovno rečeno, sezonu? Pa, negde oko procene su da nam je potrebno 10 do 12.000 tona sečke, čime bismo zamenili negde oko 2.500 do 3.000 tona mazuta. To su ogromne količine i sad to treba nekako izvući iz ovdašnjih šuma sa Valjevskih planina ili već odakle. Mora se potpisati pretpostavljeni ugovor sa recimo javnim preduzećem Srbija šume. Tako je. Kako bi se to dopremalo? Kako bi to išlo? Morali bismo obezbediti ugovor kojim nam se garantuje isporuka u narednih, ne znam, 10 godina, 15 godina kako bi obezbedili sigurnost u snabdevanju sečkom. Ono što je pokazala ta studija koja je radila Nemačka razvojna agencija je da u okolini Valjeva postoji dovoljno drvne materijala. Tako je, tako je. I ono što svi očekuju. Inače, ono što svi, da kažem, jedna velika većina ljudi smatra da mi nemamo dovoljno šume i da mi previše sečemo šume. Na osnovu nekih informacija do kojih smo mi, da kažem, došli, kod nas je nekako potpuno suprotna situacija. Neki godišnji prirast po hektaru u Srbiji je oko 3 puta manji nego što je to slučaj u zemljama Evrope. Iz prostog razloga što mi nedovoljno sečemo, odnosno nemamo dobar plan za seču. Trebalo bi da sečemo više šuma kako bismo dobili veći prirast. Da, ali to u svakom slučaju radi se, dakle, da ljude ne zbunjujemo, dakle, radi se o proredi, dakle, o redovnom, da tako kažem, uređivanju šuma, kako bi ono drveće koje je inače zdravo, koje stoji, dakle, moglo i normalno da raste, ali da bi prirast svakako bio bolji. E sad, ono što svi očekuju, pretpostavljam, a koji koriste, dakle, usluge javnog preduzeća Toplana Valjevo, razgovarali se o cenama, koliko su ti inputi kada je cena mazuta, odnosno cena goriva u pitanju, bitni za formiranje cene grejanja po kvadratu, nafta, odnosno mazut, je, da tako kažem, na slobodnom tržištu danas možda bude ova cena, sutra možda bude neka druga. Ne verujem da će biti niža, ali kakva je tu situacija? Tu ne može da se prognozira. Teško je prognozirati jer se cena mazuta praktično menja iz nedelje u nedelju. Jedan od
da kažem, podsticaja na razmišljanje o prelasku sa mazuta na drvnu biomasu je upravo taj što je cena mazuta veća, znatno veća od cene drvne sečke. I naravno stoji činjenica, kao što sam rekao, da mi ne možemo da, mi ne znamo kolika će biti, mi znamo kolika je cena mazuta sad, ali ne možemo znati kolika će biti za 10 dana. I to je jedan od problema uopšte u poslovanju, ne samo toplane u Valjevu, nego uopšte toplana u Srbiji. I ideja sa prelazom na tu drvnu biomasu je, znači, sem smanjenja troškova energenta, znači neka stabilnost cene i naravno efekat se ogleda u tome što bi se ta sečka nabavljala tu u našem kraju. U našem kraju, jest. Mi smo u prošloj godini, trošak za mazut je bio negde oko 260 miliona dinara. U slučaju da smo imali instalaciju ovu kompletnu sa sečkom, kad bismo ceo taj mazut zamenili sa sečkom, ti troškovi bi pali po sadašnjim cenama negde na 140 miliona dinara. Dakle, bili bi prepolovljeni praktično. Tako je. Cena ostaje ista? Niste imali govorio na pitanje. Cena u ovoj grejnoj sezoni ostaje ista. Zoran Stepanović, vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Toplana Valjevo, gostujete nek programa. Hvala vam još jednom.